Dobrodošli u nastavak ovog vikenda na K1 televiziji. Dobrodošle, devojke, kao i uvek uglavnom devojke kod mene u publici. Valjda vama najzanimljivije da ove bla, bla, bla moje ove emisije pratite. Nije vam naporno. Dobar dan i vama koji ste došli da nas gledate. Danas ću malo više da ćutim, znam da na to niste navikli. Uglavnom me kritikujete što ne ćutim više. Evo, konačno došla emisija u kojoj ću malo više da ćutim. Zato što danas pričamo o jednoj fantastičnoj temi o kojoj ne znam baš mnogo, ali bih volila puno da naučim. Nekako sam instinktivno nešto osjećala na tu temu, ali evo, danas ću da ćutim. Samo ću da postavljam pitanje, ali može i da ću vama da postavljate pitanje ako imate neka. Idemo na uvodnu špicu pa da čujemo čemu ćemo danas da pričamo. Nazad! Tako, kad dođemo u ovu emisiju, znate, pošto se ja baš sama šminkam, imam fantastične šminke na televiziji, ali ja se uvek sama našminkam za emisiju, nekako želim da zadržim te svoje ženske rituale, da malo nešto, znaš, stalno kao nešto, pa sad imamo neke nove metode. I razmišljam se o tome da napravimo jednu emisiju u kojoj ću se šminkati live u emisiji. Šta mislite o tome? Da vam pokažem neke fore. Dobro. Verovatno će auditorijum i kako se zovu ovi portali da pišu, gledaju šta je radila, vidi na šta liči bez šminke. Šta ću, nisam prelepotica, ne možemo sve da budemo najlepše na svetu. Ali, danas pričamo o jednoj temi za koju me zapravo zainteresovala moja urednica, jedna od urednica, Milijana. Ona se verovatno za to više interesovala. Ja sam nekako dok sam išla na psihoterapiju, imala sam odličnog psihoterapeuta koji je bio otvoren prema svim mogućim načinima izlečenja i načinima analize vaših životnih problema, dilema itd. Međutim, Milijana mi je napomenula nešto što se zove, evo sad ću ja da kažem to tačno, porodični poredak. Jel znate šta je porodični poredak? Ako ja sad pokušam to nestručno da vam objasnim, to je način isceljenja, način pa da, lečenja psihoterapijskog, tradicionalnog, gde se analizira sve što je vaš DNK, vaših predaka zapamtio. Došlo je do naučnog otkrića da naš DNK ima memoriju i da naši preci itekako svojim načinom života, svojim problemima, svojim lošim postupcima, svim svojim karakternim osobinama, pored fizičkih, ili znate kada kaže krv nije voda, ima mnogo više u tome od samo krvi ili samo fizičkih osobina. Naime, geni imaju memoriju, te stoga, kada se 100 godina unazad vrati naše porodično stablo, ja nisam uspela ni 30, ona sa tri kolena, ne znam, baš teško mi je, ali kažu da je nekakva ta statistika vrlo interesantna, da je otprilike 2 miliona ljudi moralo ući u interakciju neku da bismo se mi danas rodili ovakvi kakvi jesmo. Prema tome, suština je da nemate opravdanje za loše osobine, za loš život. Nemate opravdanje da straćite svoj život, jer je 2 miliona ljudi učestvalo u tome da vi se rodite ovakvi kakvi ste danas. Ja ću danas pozvati dvoje ljudi koji će mnogo više o ovome da pričaju, da nam objasne kako se to zapravo radi. Ne znam šta bih vas ni pitala, jer mislim da i vi nemate pojma o čemu se radi. Ali zapravo, ako se zapitate i ako analizirate svoju porodicu i ovu najbliskiju, a možda i ako ste čuli nešto iz davne, davne prošlosti, možda ćete danas dobiti odgovore zašto vam danas ne ide na poslu, zašto vam je porodica možda slaba, zašto ne možete da rodite, zašto se stalno svađate sa svojim mužem, sa svojom ženom. I ja ću danas da pozovem dva fantastična doktora. Odnosno, ja ne znam da li je Vlado Ilić terapeut porodičnog poretka. Izvolite, Vlado. I doktor Maja Bašić. Ovde kod mene dođite prvo da vas vide. Dobar dan, poštovanje, dobrodošli. Drago mi je da ste došli, konačno. Inače, gledaoci ove emisije, ima ih mnogo, verujte mi, uglavnom na mojim Instagram profilima kritikuju da mnogo pričam i da ne mogu da čuju goste šta imaju da kažu.
Sorry. Ali da ste odličan uvod dali. Tako jel da jesam? To nije bez nisam mnogo pogrešila. Vrlo sam neuka na ovom polju. Ono što sam uspela da saznam čitajući i istražujući, ali nadam se da ćete vi mnogo bolje da nam objasnite kakva je to terapija porodičnog poretka. Može? Hvala. Sve što ste do sada rekli, lepo ste rekli. Stvarno? Da. Izvolite, sedite sada, molim vas. Izvolite, Vlado, sedite tamo u sredinu. E ovako. Znači, da ja najprostije to koliko je to uopšte moguće. Da, ova knjiga, zapravo vi ste intervjuisali Vladu i došli ste do ove knjige koja se zove Lice bez maske. Zašto Lice bez maske? Želiš ti? Izvoli, slobodno. Te 2020. godine najčešće upotrebljavane reči su bile lice i maska. Stvarno? Neka nam se više nikada ne ponovi ta 2020. godina. Ovo su podaci onih koji su se bavili istraživanjem. Dobro. Već sledeće godine najčešće upotrebljavana reč bila je vakcina. Živimo u vremenu kada, ne bojte se, ovo neće biti naučni program, ovo će biti zabavni program da o ozbiljnim temama progovorimo na najlepši mogući način. Na prijemčiv. Ja sam zamolila sve vaše kolege, lekare, terapeute da govore jezikom koji razume svako ko nije medicinski obrazovan. Često lekari imaju potrebu da koriste one čuvene medicinske termine, tako da vas molim, što jednostavnije da vas svi razumemo, da možemo da klimamo glavom i da kažemo da, shvatili smo čemu pričamo. Potpuno jednostavno. Lice bez maske je figurativno i bukvalno. Dobro. To je u ovom razgovoru i uvek u svojim nastupima, u životu i u radu, Vlado Ilić. Vlado, zašto i kako ste počeli da se bavite porodičnim poretkom? Kada? Kako je došlo do toga, do interesovanja za... Možete li da mi objasnite šta vam se u životu najbitnije desilo s namerom? Meni gotovo ništa. Da, a naročito meni, ja sam inadžija, pa sam sve nekako radila iz inata, manje iz namere. To je možda to, a kad bih došla na terapiju, došli bismo do toga zašto sam toliki inadžija. Moj osjećaj je da nam se sve bitno u životu dešava slučajno. Mi mislimo da je to slučajno. A zapravo postoji. Ali kada pogledamo šta znači zapravo slučaj, slučajnost, znači ili je slučom nešto osvetljeno u tami, pa se izašlo na svetlost dana ili se slučilo, spojilo. Jasno. Dakle, nijedna slučajnost nije slučajna. Da, to je koren reči slučajno. Hvala vam što ste nam objasnili. Sjajno. Dakle, ja sam se sasvim slučajno našao na jednom seminaru poretka ljubavi, kako se kod nas popularno kaže, ili porodičnog rasporeda. Možemo i promeniti pa nazvati porodični poredak. Sve je to zapravo jedno te isto. I oduševio sam se šta se tamo događa, šta se odvija. To se teško može rečima objasniti. To mora da se oseti, da se vidi. I odmah sam se od sledećeg mogućeg seminara priključio na edukaciju. Ne zato što sam imao želju, što sam tragao da radim, da se bavim time, već sam bio vrlo radoznao da naučim kako to funkcioniše, kako to radi, kako je to moguće uopšte. Da li je to uopšte slično psihoterapiji? Ja sam išla godinama na psihoterapiju i vrlo cenim psihoterapiju kao metod za, kako bih rekla, rad na sebi. Jer čini mi se da su retki ljudi koji zapravo jasno pronađu poreklo svojih problema, emotivnih, socijalnih, kakvih god problema, a imamo ih svi negde nekada. Često srećem ljude koji krive svoje roditelje za to što ih nisu vaspitali, što nisu bili ovakvi i onakvi. I onda ja imam tu neku uvek pitanje, dobro, dokle misliš da kriviš nekog drugog za to što si takav? Da li je to to ili je nešto sasvim drugo? Laički se može reći da je to takozvana energetska psihoterapija, da bi ljudima bilo jasnije da shvate. Ali to nema mnogo veze sa psihoterapijom u klasičnom smislu reči. Jer ovde radimo na emotivnoj inteligenciji. Dakle, na nečem širem, dubljem i nečem što ne možemo kognitivno opipati. Što je za psihoterapiju neophodno. Dakle, neophodna mi je priča, neophodno mi je da kognitivno opipamo i da imamo određene informacije itd. Ovde radimo bez tih kognitivnih informacija, isključivo na emotivnoj inteligenciji, a ako i dođemo do informacije, to naravno pomaže, to ne odmaže. Međutim, kada, malo pre ste spomenuli, 100 godina, zamislite da ide to i dalje, dakle mi nismo samonikli. I pošto ste mi bili vrlo simpatični sa cifrom koju ste pomenuli, tako je, ali ako pogledamo 1000 godina, ako uzmemo 10 puta više... Pa to je pola Evrope, ja učestvujem u tome da se ja... Znate kakav sam ja genija, u stvari ga malo bolje razvijem. Tako je.
Znači, čak i malo više. Da, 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 da. 8,5 milijardi direktnih predaka. Znači, koliko nas ima na planeti, toliko je njih učestvovalo u tome da mi danas u ovom trenutku postojimo takvi kakvi jesmo. I to je u stvari suština ove priče. Da dođemo do toga zašto i kako danas, uprkos tome što smo pobedili, pobedili smo statistiku, jer statistički 1:8,5 milijardi je, mislim, kad se podeli ogroman broj nula, šansi da se rodimo ovakvi kakvi smo danas, je li tako? I često zaboravljamo da smo pobedili statistiku i dopuštamo sebi da nas život vodi u potpuno pogrešnom pravcu, da smo često depresivni, anksiozni, da postanemo loši roditelji, loši supruzi, loši ljudi generalno, nesigurni u sebe, sve one neke osobine koje negde svi manje više sebi imamo da zamerimo ponekad. Zanima me samo kako ste se vi uključili u priču, obzirom da ste vi doktor anesteziologije, koliko sam shvatila. Da. Odlično ste shvatili. I već ste u stvari u svom pitanju malo pre rekli. Ako bi pitali većinu ljudi da li ti radiš na sebi, oni kažu da, idem u teretanu, vozim bicikl, idem kod kozmetičara, idem kod plastičnog hirurga. Jako mali broj... Dobro, i to nije loše, složi se. Ne. I to je početak. Ne. Jako mali broj ljudi primećuje da mu je potrebno ne samo da se drugaricom popije kafu ili da se porodicom podeli, ja neću reći izazove, ja nisam plavuša puna izazova. Ja kad imam problem, imam problem. Nema potrebe da menjamo reči zato da bismo ublažili njihovo značenje. Da bismo ih lakše prihvatili. Tako je, da bi ublažili njihovo značenje. Dakle, ja sam se našla u toj priči zato što sam kao doktor klasične medicine shvatila da oko sebe imam puno poznanika, prijatelja i porodice, koji posustaju pod teretom života, da se nerado odlučuju da odu kod psihoterapeuta ili psihijatra, nego da bi oni tu negde nekako pomogli sebi, a ne znaju kako. E onda sam ja... A zašto smo toliko, imamo toliki strah da se suočimo sa onim što nas suštinski boli? Mislim da negde svaki čovek, hteo ne hteo sebi da prizna, zna gde mu je, što kažu, bug, gde je glitch, gde je problem. Vidite, balkanske predrasude. Aha, to nam je znači... Na aveniji u Njujorku, prema tome gde vam je, na kom broju vam je psihič, toliko je vaša kapacitet. I tamo se uopšte ne stide ni da kažu da su išli kod doktora. Naprotiv, Robert De Niro sniman film Mafijaš na kauču. Taj mafijaš 58. godine pije Prozak. To je preteča modernih antidepresiva. Oni su malo svi sedirani, zahvaljujući tome što idu na psihijatra. Znači, mene je navelo, pa... Navelo me je sledeće. Moj prijatelj je bio u Davosu na konferenciji najbogatijih ljudi i rekao je, vidi, a to je bilo pre korone, bilo je 2018. Rekao je, vidi, započeli su temom depresija. Ja rekao, ekonomska depresija, pošto se on bavi biznisom. Ne, kaže, depresija, poslodavci su zabrinuti što će do 2050. godine više od 50% ljudi se susresti sa epizodom depresije u svom životu. Ja to ništa ne priznajem. Moram da kažem, verujem da postoji, verujem da mnogo ljudi upadne u to, ali nekako za mene depresija nešto što... čemu se ljudi rado prepuste. Imam takav osjećaj da je depresija strašno omamljujuća, kao što je omamljujuć heroin, kao što su omamljujuće te, jel, opijati koji vas uvedu u neko stanje. Tako je depresija fantastičan način da kažete, ja ne mogu, ja sam depresivan. Ja, nije mi dobro, ja sam depresivan. Da se razumemo, to je moj stav. Ne minimiziram pojavu kao takvu, sigurna sam da postoji, ali sigurna sam da postoji razlog zašto joj je toliko ljudi sklono. I do kakvog su zaključka došli? I oni su došli do zaključka šta treba da urade, da naprave četvorodnevnu radnu nedelju, da skrate ovo, ono, sve tako dalje. A ja sam rekla, o Bože, ja smatram da u Srbiji daleko veći broj ljudi ide kod nekih terapeuta druge vrste. Kod nekih terapeuta za dušu. I onda tako profesor Vuk Stambolović je
otac, znači, komplementarne medicine. Dakle, medicine koja ne isključuje klasičnu medicinu. Jo, divno je kad postoje ljudi koji veruju u simbiozu tradicionalne klasične. On je recenzent naše knjige. I on je divno, on 20 godina govori da zdravstveni sistem neće moći da izdrži sam bez pomoći terapeuta druge vrste. Zato što doktor ponekad samo leči, a ne radi isceljenje. Sastav Hipokrata. Znači, vi ste toliko dali teza u ovo što ste pričali, da možemo pričamo tri emisije. Znači, Hipokrat je rekao da postoje uzrok i posledica i ako vi samo uklonite posledicu, vi niste uklonili uzrok. Dakle, ja otvorim taj pravilnik naše zemlje, Ministarstva zdravlja, da pogledam koje metode se sve koriste u našoj zemlji. Koje metode? Kvantna medicina. Evo, slobodno. Ja sam potpuni fan i samo se kvantnom medicinom lečim, moram da priznam. Dakle, konstelacije su i u Rusiji, i u Nemačkoj priznata. Da li je to slično ova priča? Bio nam je gospodin koji se bavi konstelacijama. Da li je to slična priča sa ovom porodičnom? To je samo drugi naziv za isto. Za isto, znači to je to. Aha! 17, znači u našoj zemlji priznato je 17 metoda i Tai Chi Chuan i kvantna medicina i Reiki, znači sve su to priznate metode, što recimo ljudi obično ne znaju, one se zovu, one znači ne možemo slepo crevo koje je puklo izlečiti njima, ali pomoću njih možemo da pomognemo. Bržem isceljenju tela i tako da. Isceljenju. I onda sam ja zaželela da prepoznam neke ljude koji se time bave i koji ispunjavaju neke sitne kriterijume, kao i vi, ja sam skromna žena, znate. Pa ja samo delujem skromno, a ja verujem da kad je neko samo ko deluje skromno, zapravo ima širinu ogromnu. Dakle, ja sam želela da je neko učio od rodonačelnika, da je neko prvi na balkanske prostore doneo metodu, da je napravio đake svoje, da je naplatio više od 30.000 svojih usluga, da je malo pisao iz te oblasti i da je inovirao metodu. Je li to u redu? Pa, vrlo ste zahtevni, moram da kažem. Ja bih rekla, može ovo da mi pomogne ili ne može. To je to. Gledajte. Znači, na taj način, hvala, u Srbiji ja bih sebe više nazvala da sam bila neko ko se bavio strukom, a ne bazičnom naukom. Ali vaše školovanje, Boga mi traje, a kažu da su anestezijolozi moraju da znaju sve iz medicine, ovaj vaš posao je baš jako težan. Pozdrav svim kolegama koji nas danas gledaju za sve što su u životu radili, a ne samo poslednje dve godine. Dakle, onda me put lako naveo. Kada sam postavila tako skromne kriterijume, nisam imala problema kako ću pronaći nekoliko ljudi, ne mnogo, koji ispunjavaju te kriterijume. To je moja želja, da oni pričaju o tome. A šta je korist ljudima? Pa korist je da treba da znaju da njihov trener, nazovimo ga terapeut, trener, da njihov trener ima licencu, da je on sam celovit. Da je on kompetentan i kvalifikovan da radi to što radi. I došli smo do Vlade. I došli smo do Vlade. Vlado, kako ste se vi kvalifikovali u najkraćem, onda da spređemo na konkretno pitanje, pošto ih ja imam jako mnogo, da vam kažem. Mislim, u glavi ih imam najviše. Ceo moj život je bila kvalifikacija za ovo što danas ne samo radim, već i živim. A imao sam veliku sreću da sam vrlo brzo na tom prvom seminaru o kojem sam pričao na početku, nisam bio kod rodonačelnika, kod jednog od njegovih najboljih učenika, vrlo otvorenog, duhovnog i uz pomoć njega sam vrlo brzo se upoznao i sa rodonačelnikom metode, Bertom Hellingerom i tu je nastala uz mnoge druge edukacije, moja intenzivna dugogodišnja edukacija koja zapravo nikad i ne prestaje. Ne samo u ovoj oblasti, već uopšte u pogledu pomaganja ljudima. Kako izgleda to kad ja recimo, u stvari kako uopšte da dođu ljudi do zaključka da im treba vaš metod isceljenja? Zašto bi bilo koja od ovih, evo ovde, mladih, srednje starih i malo nas, gospođe, u ovoj ozbiljnim godinama, kako bismo došli uopšte do toga da ste nam vi potrebni? Širok je dijapazon. Dakle, ima vrlo... Ja konkretno ne mogu da ostane u drugom stanju, evo već neko vreme. Eto, to je jedna od vrlo čestih
i mogu već da se pohvalim da imamo na stotine rođenih beba. Kada imate ovaj slobodan termin za ovu ludu glavu? Na stotine beba. Mene kad primite, jako vam se kunem da nek vam je Bogu pomoći. Ali dobro, sami ste, sama pala, sama se ubila. Od 21. do 23. oktobra je u Beogradu mogućnost, svi mogu doći na seminar koji počinje uvodnim predavanjem i onda radimo na temi. Naprimjer, to je tema vaša. Sada možemo odmah na tom konkretnom primjeru. Evo, dajte mi konkretno primjer. Naprimjer, eto, zamislite da vi sada sedite ovdje na mojoj vrućoj, takozvanoj vrućoj stolici. To je preuzeto iz drugih terapija, iz geštalta, čini mi se. Dakle, nema veze baš mnogo sa poretkom ljubavi. Ja ću to zvati poretkom ljubavi, iako smo rekli da je porodični poredak, porodični raspored. A možda to, pošto ste me pitali, da malo razjasnimo zašto toliko naziva. Izvorno na nemačkom se kaže Familienaufstellung. To je na našem jeziku porodični raspored. Da. Porodični raspored, adekvatan naziv, i pošto postoji knjiga za koju su mnogi mislili da je to naziv metode koju je Bert Hellinger napisao krajem 90. godina, koja se zove Poredak ljubavi, onda su to poistovetili i onda se u našem jeziku to koristi kao poredak ljubavi, kao porodični poredak i tako dalje. U engleskom jeziku se koristi konstelacije, u hrvatskom se više koristi konstelacije i zbog toga tolika šarolikost imena konstelacije. Zašto? Zato što to ima veze sa sazvežđem. Aha, a to je astrologija neka. Jeste, tako je, pa su uzeli taj naziv. Međutim, uvek se radi o tom. Mislim da se vratimo, dakle, na temu. Ja ne volim da to zovem problem. Dođem kod vas i šta je ono što, dokle moram unazad da se vratim da bih videla gde je problem? Sednete na vruću stolicu i to je dovoljno da kažete. Ja želim, to je vrlo bitno, da želite. Ne, ja ne mogu ostati u drugom stanju. Da, dobro. Znate kako, ima žena koji su dolazili, ne mogu ostati u drugom stanju. Zato što ne žele suštinski. A nemaju partnera, na primjer. A, pa dobro, mislim, da vam objasnimo da biste ostali u drugom stanju, potrebno je, ljudi imate redovan seks, makar 3-4 puta mesečno. Ili da odete kod lekara pa da vam rade inseminaciju ili IVF. Znači, bez toga neće, ako čisto da znate. Dakle, želja je vrlo bitna u tom kontekstu. Dobro. Dakle, to je već dovoljno. I zato kažem, to je malo drugačije nego psihoterapija, mada se zove u negde laički energetska psihoterapija. I onda šta radimo? Onda stavljam iz publike, koja je uglavnom mnogo veća, biramo predstavnike, energetske predstavnike. Predstavnike za vas i predstavnika za vaše, na primjer, začeće. Želite bebu, želite začeće. Kao neko mi je pričao o tome da je bio i da je plakao kao malo dete, da ne mogu da veruje dok je. Mislim da neko mi je pričao o tome. Dobro, i? Niko od prisutnih ne zna šta je vaša tema. Dakle, potpuno ste zaštićeni. Nego glume moj, nešto kao igraju moj problem ili tako nešto. Dakle, ne zna. Dobro. Ne zna šta je ulozi, šta je njegova uloga. Dobro. Znate vi i mogu da znam ja, mada čak i ja ne moram znati. Okej. Ali je jednostavnije da vam odgovorim na pitanja ako znam o čemu se radi. Dobro. I kognitivno. I oni ulaze u energetsko polje, takozvano univerzalno polje znanja, tom indikacijom da vi kažete ovo sam ja. I odjednom vi gledate pred sobom sebe. To sam čula. To mi jako zanimljivo. Gledate pred sobom sebe i to mnogo više vama daje uvajde možda nego i meni. Jer vam tu postaju neke stvari. Prepoznajete i prepoznajete neke stvari. Naprimjer, ako vas boli glava, odjednom tu osobu počne da boli glava. Ne mora u tom trenutku da vas boli glava. Nego ako imate česte glavobolje, odjednom se ona hvata za glavu, ne zna šta će, ili se hvata za želudac. I to se desi vrlo spontano. To se dešava spontano, bez i malo kognitivnog znanja. Znači, bez reči, bez objašnjenja, bez ičega. To je način kako ja radim. Samo sekund. Pošto smo rekli da nećemo kognitivno, prevedi. Aha, izvinjam se. Dakle, bez znanja, bez pa mislim da je svima jasno što je, bez objašnjenja, bez ikakvo znanja. Dakle, to je ono što je fascinantno, opet da ponovim, ja tako radim, mnoge kolege rade drugačije, one vam kažu, na primjer, izaberi svoju mamu i onda učesnica zna da je to mama, zna da ste to vi, i onda ako imamo teške teme, na primjer, silovanje ili tako, onda to nije jednostavno nekom koga vi izaberete i kažete ti sad predstavljaš silovatelja, kako onda se opusti,
u svojoj glavi. I onda najbolje bez znanja da uđe u tu vrstu emocije. I to me je navelo tokom godina da prestanem da pričam. Dakle, ja na početku isto nisam tako radio. I onda sam vrlo brzo shvatio velike benefite toga, jer su ljudi potpuno prepušteni, ne znaju, nema ideja sad ko to može biti, pa kako, pa... To zapravo onaj koji je u vrućoj stolici jedine prepoznaje ko je tu, ko je šta. Tako je, i to je najbitnije. Zato što se radi o njegovom životu, njegove prošlosti. Okej. I to je najbitnije u tom kontekstu. I onda gledamo šta fali. Šta fali zbog čega, šta je uzrok. Ne šta je, kao što vas i dobar lekar danas pita, ne šta vi imate, nego šta vam fali, zašto ste došli. Dobro. Šta vama fali, a vi kažete ja imam glavobolju, pa to je onda dijametro suprot, ne pita vas šta imate, nego šta vam fali. Dakle, fali mi doktor lek za glavu. I tu gledamo šta fali u sistemu, šta to znači. I sad ne možemo tu temu svesti pod jedan zajednički imenilac. Svako je individualan i lepeza je šarolika. Ja mogu doći zbog jednog, imajući, kao, ja ću doći i reći ću vam, ja bih žela da ostanem u drugom stanju i želim da znam zašto ne mogu. Međutim, ta situacija bi nas mogla odvesti na potpuno desetu stranu koja nema nikakve veze sa trudnoćom. To je suština. Nema u prvi mah veze sa trudnoćom. Ali dolazimo do toga zašto ne mogu. Tako je. Ali dolazi do toga da se možda mogu drugi slojevi poravnati da biste uopšte došli do momente da možete raditi na svojoj problematici trudnoće. Da, ja sam pročitala da se može desiti, ne znam da li to znate, da vam je neko u prošlosti u vašoj porodici bio ubica, da je neko abortirao više ili jednom, da je imao neku, i da to može takođe biti razlog. To je taj DNK koji ima nasljeđe i koji pamti. Uzroci koji mogu biti jedan od mogućih uzroka, može biti i nešto sasvim drugo, ali na primjer... Jeste svesni toga da sada ovi ljudi, većina koja ovo gleda, misle sebi, gleda ovo što trange, frange, što pričaju ovi ljudi, vrlo su ovi normalni. A zapravo, ja vam verujem, zato što ja verujem u energiju, verujem da mi nismo samo materijalna, nego smo i energetska, možda čak i više energetska nego materijalna bića. I zato me zanima, zanima me kako taj proces izgleda, da li se on završi tu na tom seminaru, na toj intervenciji, ako se može nazvati intervencijom ili već kako. Kako vi to nazivate? Iseljenje? Ne, razvijem rad. Dobro. Mi radimo na toj temi. Dobro. I na toj temi da li završavamo priču tada ili možemo da je ponavljamo i da dolazimo više puta? Znači, da malo još objasnim, da bi nam bilo jednostavnije da shvatimo kako uopšte, šta se dešava. Šta znači šta fali? Neko je nekad isključen. Pomenuli ste abortus. Dobro. Naprimjer, postoji abortus u sistemu. Šta to znači? Mi smo bića koja mislimo da smo najpametnija na planeti Zemlji, tako to je naše lično uverenje. Dakle, i vrlo često pokušavamo da zaobiđemo osnovne kosmičke zakone. I da, na primjer, postanemo kruške ili da želimo da postanemo kruška iako smo rođeni kao jabuka. Jasno. Tako, to je jasno, ne treba da objašnjamo. Jasno. Znači, nijednoj krušci ne treba objašnjavati kako da postane kruška. Dobro. Ona zna po isto DNK strukturi u njoj kako će da, po ribonukleinskoj kiselini i tako dalje, da postane kruška, uvek po istim principima, jabuka isto tako, a mi ljudi gledamo ko više zarađuje kako, ja bi onako, ja bi ono iz tuđeg tanjira, da meni bude bolje i tako dalje, i trudimo se ceo život da budemo nešto što nismo. Umjesto da svu snagu potrebujemo da budemo to što jesmo, što jesmo, i to nam je onda sve ide s lakoćom, sve lagodno. Zašto se toliko često borimo sa onim što je zapravo naša priča? I u tom kontekstu nismo samo mi, to je vekovima tako, i u tom kontekstu se onda desi da se neko isključi. Zamislite, na primjer, lepa devojka, mlada, u punoj snazi, ostane trudna. Nije završila školu, šta radi mama uglavnom, tata ne smije da sazna, ajde da to očistimo kao da je to nešto prljavo. Dobro, jasno. I onda u tom kontekstu šta se dešava, abortira se dete. Ali nešto zaboravljamo u tom kontekstu. Znači, abortus kao takav se zloupotreblja, znači, moderna tehnologija se zloupotrebljava u svrhu kontracepcije, ali šta je to dete, dakle, koje je začeće, koje je nastalo, to je merljiva energija. To je duša, da. To je duša, merljiva energija koja je tu, a iz fizike znamo, jednom nastala energija ne može da se izgubi. Ona se transformiše, menja svoje oblike i ona ostaje u sistemu. Ostaje u tom porodičnom sistemu, tom mikroporodičnom sistemu te žene. Dobro. Ne bih rekao devojke, jer ona je žena. Čim je u seksualnom odnosu, znači to je već žena, svejedno koliko ima godina. I u tom kontekstu
ona nosi sa sobom to svoje nerođeno dete. Nosi sve vreme. Tako je, nosi ga u sljedeće partnerstvo i tako dalje. Okay. Ili to može biti i naša mama, naša prababa, koja, i ta energija se sve vreme prenosi do mene. Ta energija ostaje tu, na primjer, i kod vas ta energija izaziva mama strah. Aha, na nesvesnom nivou. Na nesvesnom nivou. Okay. Vi ne znate zašto. Strah od začeća. Zašto? Jer proći će isto. Može isto da joj se desi. Ona nema to kognitivno razmišljanje, nego jednostavno postoji strah. Ovdje u ovoj mikroporodici ne sme doći do začeća jer ćeš izgubiti svoje materijalno postojanje, izgubit ćeš glavu. Bravo. Aha, znači, jeste razumeli o čemu priča čovjek? Znači, to nešto, to biće koje smo mi bacili, ima svoju energiju, svoje, kako bi rekla, pa ne može razmišljanje, ali neku svoju, jel, nosi svoju emociju, svoje postojanje. I to biće neko, jel, nematerijalna zapravo energija, sve vreme je u strahu da ako se začne nešto novo, da će izgubiti ponovo, da će se ponovo dematerializovati. Ta energija nije ograničena. Ona se prebacuje i to biće koje treba novo da nastane. Dobro. Ono uhvata, tako je, i kaže ne, ovde je opasno. I kako reaš sad malo ovde, zato što ceo trogodišnji rad Vlada i mene zasnovan je na kulturi dijaloga. Dakle, Vlada i ja uopšte ne zastupamo i ne delimo neke zajedničke stavove i zato jako volimo da razgovaramo zajedno. Dobro. I cela knjiga je koncipirana na tome, ja sam anestezijolog, dakle najklasičniji lekar na svetu koji postoji i trener jedne druge metode, ja sam heal trener. Dobro. A pošto vidim da su se malo uspavali, moramo da ih probudimo. Jasno, ja se slažem. Da li neko od vas neka podigne ruku, ima roditelje sa tamnim očima, a on ima svetle oči ili poznaje nekog takvog? Zahvaljujem, vidite. Znači, postoji nešto što se zove genetika, a ne samo morfogenetičko polje. Ajmo sada isto, doći ćemo do istog. Dobro. Hajdemo sada, znači da kažemo da je svako od nas nasledio jedan končić od tate, ja se sada izvinjavam lekarima, i jedan končić od mame. Dobro, to je DNK niz, ok. Tako je, te dve spirale čine DNK niz sa 23 telesna i sa jednim polnim hormonom. Kromozom, da. Šta to sada znači? To znači da je sasvim moguće da u DNK lancu naše mame nije samo njen materijal, nego materijali svih prethodnih materijala. Kao i u DNK lancu onoga ko nominalno misli da je naš tata, pošto i u podacima u Nemačkoj i u našoj zemlji DNK analizom mnogi očevi koji misle da su očevi nisu očevi. Dakle... Kaže moj muž, inače stalno govori, za mamu se uvek zna da je mama, za tatu... Molim te, reci kako se to zove na nemačkom, to smo u Kukuks, Kukavičje jaje. I to je ogroman procenat od onih koji su posumnjali. Znači, da se razumemo, to nije sada svi, nego oni očevi koji posumnjaju. Ali to je jedna potpuno druga priča, neka se deca rađaju, neka su deca živa i zdrava. Dakle, sasvim je moguće, medicinski, ove nedelje je dodala Nobelovih nagrada, prva je dodeljena za medicinu, gospodin Pem je inače Skandinavac i dobio je Nobelovu nagradu upravo iz domena genetike, nećete verovati, znači gde su nam zajednički geni sa Neandertalcem. Dakle, pazite dokle genetika seže. Prema tome, ova meni dopuna... Meni se Boga mi vidi, ja dobro kažem. Meni se vidi, Boga. Kako ja umem da budem nezgodna, pa se ovako za kosu pa vučem po pećini svoje. Draga Goco, vi mene prisiljavate, pošto osjećate vibraciju, da kažem, posle Marine Perazić, vi ste dinamitna, sitna plavuša koja je osim glasa imala i mozak i stas. Hvala lepo. Molim. Prema tome, samo smo... potkrepili
otkud ja u ovoj priči. Ova priča naučna koju mi lepo ispričasmo, znači najčešće ne nosimo najviše osobina od direktnog pretka, nego ličimo na neku babatetku, nekoga drugog, je li tako? I to je sasvim moguće. Samo sam želela da se umešam na mestu kad ste pitali kako, kada sam ja prvi put otišla da osetim to morfogenetičko polje, što nije teško, dve Vladove učenice su moje koleginice anestezijolozi, obe i rade posao i ja sam, znači, pre nego što sam upoznala Vladu, želala da negde, da ne dođem, ne znam, kod tate da dođemo, ne znam ništa. Znači, ja sam želala da odem negde da vidim kako to radi. Da vidim kako to radi. Preporučujem vam da vidite kako to radi. Gde možemo to da vidimo? Pa na seminaru, znate? Znači, na seminaru kako to radi, znači, ja sa velikom snagom racionalnog, kognitivnog. Iako ja sve primam percepcijom kao i kolege moje. Razumete me? Ja dođem tamo i sad kažem, vidi, u ovom radu grlim se sa ovom ženom, sve nam je super ovo, a u sledećem radu ma ne želim uopšte da mi, da mi priđe. Znači, samo je važno... Ista osoba. Ista osoba, znači mi smo grupa energetski druga, ali nečija druga priča, dakle nečija druga priča. I dalje ostajemo, znači u dualizmu postojanja sveta, je li tako? Znači sveta, jer ovo tehnika koju radi Vlado, veoma teška za racionalni um, zato što ono što kaže Vlado, ona se radi u neznanju, je li tako? Da, mi zapravo, da ja pokušam to, da li sam ja to dobro razumela. Sa jedne strane imamo DNK materijal koji jeste ribonukleinska i dezoksiribonukleinska kiselina, koje su poređene u tom nizu. Međutim, one pored hemije i tih svojih osobina nose i energiju sa sobom. To je to. A to je energija ljudi koje smo nasledili. Znači, naših pra čukun ili već kako se to zove predaka. Je li tako? Znači, mi ne dobijamo samo boju očiju, nego dobijamo i neke osobine kroz DNK materijal. DNK je fizička i funkcionalna jedinica nasleđa. Da, zato što se dugo verovalo da je DNK zapravo, pošto mi volimo da smo samo materijalni i volimo da možemo samo da opipamo, a malo bolje, pošto ja kontam da sad ovo kada gledaju ljudi koji su duboko religiozni, su u fazonu vidi ove sektaše, ali zapravo se slažete, to je 100% tako, ali objektivno i religija se zasniva na nečemu što nije dokazivo i neviđeno. Zato su nam i prikazali raspeće da bismo mogli da verujemo u čoveka, a ne u njegovu energiju, u njegovu misao i ono što je on radio. To je suština svega. Znači, nije ovo mnogo po meni različito. Sad ja jeres strašno isprovo. Ali suština jeste da verovati u Boga jeste zapravo verovati u neko nematerijalno biće, suštinsko dobro, suštinsku ljubav, ne čini zlo, ne čini preljubu, ne laži i tako dalje. Znači, ovde dolazimo do toga zapravo da, evo ja sam tu sad kod vas, ja sad sam na tom radu i shvatila sam da u mojoj, ne znam, da li čukun baba ili možda mama ili kogod je imao neku tu vrstu. I da li meni to zapravo može da pomogne? Ovde samo da budemo jasni, ovo je samo jedan, možda sam izabrao najjednostavniji primjer kako da objasnim, ali toliki je širok dijapazon. Možda je neka čukun baba umrla na porođaju, pa tu dolazi do straha. Čukun baba umrla na porođaju i tu je genetski, znači mi nismo, upravo smo govorili, nismo nasledili samo materiju, nasledili smo emocije, nasledili smo strahove, sve je nasledjeno, jer vi možete sebe pogledati ulicom kad idete odjednom, vam neka osoba tako neprijatno izgleda, vi se ježite, neće da se sutra, a nema veze. Nikad je niste previdjeli. Zapravo možda energetski jeste, nemate ni pojma. Jeste, energetski imate i vašoj drugarici kažete, pogledaj, ona ne može da vas shvati. Zašto? Šta je sasvim normalna osoba za neku drugu osobu? Dakle, mi ne znamo koliko toga je u nama i šta je sve. I u tom kontekstu, dakle, kad dođe, na primjer, mi ne tražimo, mi znamo šta je posljedica, ali tražimo i dolazimo do uzroka. I dolazimo do uzroka, na primjer, da se sad, da pređemo na drugi primjer, čukun baba koja je umrla na porođaju. Dobro. Znači, ona je isključena iz sistema, kao i abortirano dete. Aha, dobro. Zašto je isključena? Ne postoji niz ceo, jel? Ne, nego ona je isključena od velikog bola. Jer prabaka,
koja je ostala živa, jer njena mama je platila svojim životom da ona živi, vrlo često ima osjećaj griže savesti. Krivice. Ubila je svoju mamu, naravno, da nije. Neretko se to i toj deci kaže, nažalost. Tako je, i kaže se, i živi po time, pogotovo ako postoje konflikti u porodici, pa joj tata kaže, ubila si moju mamu, tvoju mamu, moje biće koje sam najviše volio i tako dalje. Dakle, to je sve poznato. I u tom kontekstu se od velikog bola najbolje ta čukumbaba isključi. Kao da je nije ni bila. Ne pominje se. To je tabu tema u porodici. Upravo ste religiju, znači, postaje dogma u porodici. Znači, o tome se ne priča i na takav način dolazi ne do njenog faktičnog isključenja, kao kad nekog ubijete, nego dolazi do tog energetskog isključenja i ona fali. To je to što fali, od kome govorim. Znači, fali. Moramo da je vratimo. Moramo da je vratimo. Isto tako kao što neko predstavlja vas, predstavlja vašu temu, predstavlja vašu mamu, vašu tatu, onda dođemo do tog mesta kad neko fali, pa čak ne moramo ni znati šta se desilo. I u kojoj generaciji. Ali mi dođemo energetski do mesta kada se to desilo i uvodimo osobu koja fali. I tu dolazi do tog poravnanja, do isceljenja. Kada dođemo do osobe koja fali, koja je zapravo čija je trauma prenešena generacijski od jedne generacije, pa i 10 generacija može biti, ko će to znati više. Jasno. Zbog toga govorim ne kao kritiku psihoterapiji, nego jednostavno o drugom načinu. Mi ne možemo znati, naravno. Mi ne možemo, kako? Pa neko ne zna ni prababa kako se zvala. Pa ne sećam se ni u drugoj godini svoje šta je bilo, mislim, kamoli. I te priče koje su i možda došle do nas su po toliko puta ispričane i promenjene, dakle, ne znamo šta se zapravo desilo. I u tom kontekstu, kada dođemo do toga, i to možemo naprimjer, na prvom seminaru već. Dobro. Doći do toga ne znamo, a ponekad ne možemo doći do toga jer je previše bolno. Pa ćemo doći do nečeg što se desilo nakon toga, dakle, što je mlađe, pa ćemo tu prvo raditi na nečemu što je možda vezano ne za vaše začeće, nego za nedostatak novca. Jer vi stalno radite, ali nemate para. Aha, dobro. Naprimjer, pa ćemo tu... Ili verujete u ovo što nam priča čovjek? Pa ćemo tu... Ili imate nekih pitanja? Nemojte za konkretno da radim ovdje, jer ja nisam trenirana, oni su ljudi istrenirani. Jel imate neko konkretno pitanje? Jel verujete da ono što se dešavalo u našoj dalekoj prošlosti zbilja može da utiče na naš život danas? Ja moram da priznam da verujem. Da. Koji ste vi hrišćani? Verovatno slavite i slavu, ali ovo, ste svesni toga da bi vam verovatno vaš duhovnik rekao da se to kosi sa svim. Ali zapravo mi jesmo energetska bića, imamo pravo na to. Imamo pravo da verujemo i u ljubav. Ne možeš verovati u ljubav ako ne veruješ i u mržnju, jer i ona postoji kao antipod. Kažu, ne možeš verovati u svetlo ako ne veruješ u mrak. Bez svetla nema, bez mraka nema svetla. Mržnja nije antipod ljubavi. Ne ljubav je, i to u životu donosi mnogo problema. Ja bih čak rekla prezir je više ne ljubav nego. Pobrkamo da ako smo nekoga voleli ili on nas, pa ga više ne volimo, da je to razlog da se sada mrzimo. Ne znam da li ste svesni da sve ovo čemu danas pričamo može uveliko da utiče na to zašto nemamo dobre odnose sa roditeljima, zašto nemamo dobre odnose sa svojim prijateljima, zašto ne razumemo svoje roditelje, zašto ih često osuđujemo. Jel se slažete da je to... Mislim, ja nekako, čini mi se da... Koren uglavnom naših problema na ovim prostorima leži u našoj negde primarnoj porodici. Najčešće ispašta ta naša primarna porodica. I zapravo nekako, zato se to i zove porodični poredak, jer nam nekako prvo pomogne da tu se nekako smestimo na pravom mestu. Time što ćemo oprostiti, mislim, nekako oproštaj možda naj... Jel se to zove oproštaj ili... Ja to ne bih zvao oproštaj. Kako se to zove? Opet dolazimo u te religijske vode, gde Bog prašta. Možda to je reč koju ja tako biram, ali evo kažete nam kako bi... Bog prašta. I ako mi sebe stavimo u situaciju da mi praštamo, mi se postavljamo na podest Boga i nedostižni smo. Dobro. Znači, ko smo mi da praštamo nekom. Dobro. Ali možemo biti u skladu sa nečim. Da se saživimo s tim. Da razumemo. Da razumemo, tako je. To je mnogo, jer lako je reći, opraštam ti, ali da li je suštinski to zaista tako? Moguće.
i da moguće jeste, ali da li smo zaista u tom trenutku na tom nivou svesti da nam je to omogućeno. Dakle, nekad treba raditi na tome. I već u samo mi vrlo često kad nekog povredimo, kažemo izvini. Ne znajući šta ta reč zapravo znači. Tako je. Dakle, često je olako znači, još zahtevamo, još da nam izvini, jedno smo povredili, zamislite žrtvu i ubicu, na početku smo spomenuli, i sad kaže ubica svojoj žrtvi, aj izvini, pa uzeo je život, šta još i da mu izvini. Da, jasno. Ali, teško je to. Žao mi je mnogo drugačije vrste energije. Jasno. Dakle, kad vi ne zahtevate, već vi za sebe kažete da vam je žao i svesnite svojih postupaka. To ima i seljuću energiju. Sad kad o tome pričate o nečemu što je ekstremno, to je ubistvo. Da bi nam bilo jasnije, ali u najjednostavnijim životnim situacijama. Da, ja sam osetila recimo sama po sebi, meni je izuzetno bilo teško da kažem oprosti, da kažem ne izvini, nego da stvarno osetim to. Najčešće izgovarate priznajte mi žene najviše. Dobro, ajde, mislim, izvini, to je to onako, a zapravo ne mislimo to i ne osjećamo to. Znači, kroz ono što prolazimo, kroz vaše iseljenje, kroz rad sa vama, možemo doći do toga kako da to istinski mislimo i da osjećamo i samo tada možemo da dobijemo, ajde, da ne kažem oproštaje. I da se zaista suočimo sa sobom i sa sobom u toj situaciji, sa takvom situacijom, da vidimo šta smo mi zaista, koji je udeo naš, koja je naša odgovornost u kompletnom kontekstu bilo koje povrede ili bilo kog konflikta u koji smo ušli, šta je naš udeo i da svoju odgovornost uzmemo za sebe, ne trudeći se da očekujemo da drugi spozna svoju odgovornost. Prvo je sve na nama. Prvo je na nama, to je prvi korak. I na takav način možemo drugome i pomoći da isto tako preuzme svoju odgovornost. A mi ako udari tuk na luk, tu nema, tu je samo konflikt. Samo prebacujemo krivicu jednu na drugog. Se bolje osjećate od kako se bavite ovom vrstom isceljenja? Kakva je, pretpostavljam da ste išli prvo na neki rad kod vlada, jel? Da bih upoznala tehniku, naravno, mi tri godine. A jeste imali vi potrebu da budete predmet te vruće stolice? Kada sam došla prvi put, mi smo rekli da radimo zajednički projekat upoređivanja različitih metoda i grupa ljudi je imala laganu zadršku prema nekoj ženi koja radi neki, upala neka žena u njihovo polje i nešto radi. Uglavnom me je uvodio Vlado. Znači, Vlado me je uvodio u rad pojedinaca, ali to nije važno da li vi radite svoj rad. Dobro. Ili ste učesnici u nečijem radu. Dobro. Efekte energetske polja vi osjećate. Okay. Dakle, ja nisam radila svoj rad, ali pošto smo načeli jednu temu, a radovi su sve ono što je život. Problem sa porodicom, problem sa partnerom, problem sa radnim mestom, problem sa novcem, problem sa seksom, problem svađe sa prijateljicom, sve je tema. Sve je tema. I sve je dovoljno ozbiljna tema. Sad to kao ovo ti bez veze šta me tu... Svakome je tema najozbiljnija. Nema glupih tema nego nesposobnosti terapeuta da razvije temu. A divno ste rekli malo pre koja količina gena da biste nastali vi, moramo da shvatimo da smo svi unikatni. Znači, osim jednojajnih blizanaca. Znači, svako treba da ujutru kad se probudi shvati da je to što je dobio bila genetska lutrija, koliko predaka... Pobedili smo statistiku, to je to. Zato moram da se vratim. Vi ste rekli toliko dobrih rečenica. Znači, da jednostavno treba da shvatimo da rad u polju nije koristan samo za onoga ko radi svoju temu. Dobro. Nego i ljudi, evo recimo ja kad sam tada posmatrala, ja kažem Vladu, ali ima jedan čovek kojeg, pošto Vlado radi paralelne radove, znači u isto vreme više ljudi radi svoju priču bez reči, to je kao psihodrama bez reči, ja kažem, ja vidim onog gospodina kojeg si ti stavio u onu grupu, a on je odšetao iz te grupe. Meni Vlado objasni ko je to. Da, to je već malo viši nivo, ali pomenuli smo isto tako žrtve i ubice. Mi znamo kako dobijamo pravo na pripadnost. Znači, rođenjem, začećem, seksualnim odnosom. Znači, seksualnost kao takva je vrlo
šarolika i ona nam zapravo daje te osnovne informacije dobijanja prava na pripadnosti. Zato što seksualnost je jednako životna energija. Tako je, najveća životna energija. Ali dobija se pravo na pripadnost i ubistvom. Naprimjer, ubica dobija pravo da pripada sistemu žrtve. Žrtva dobija pravo da pripada porodičnom sistemu ubice. To je ono što se vrlo često ne govori, ne zna se. To su ono raskrsnice u kojima se ukrštamo jako blizu. Jeste, i sad ću vam opet reći nešto vezano za začeće u tom kontekstu. Dakle, ono što, i to se više kod muškaraca ogleda, da uzmemo i ovu drugu stranu. Radomire, pod hitno da odeš kod ovih ljudi, znači... Nije samo kod žena. Znamo se! Rekli smo, kad se jednom dobije pravo na pripadnost, ono je neprikosnoveno i niko nema pravo da vam ga zakine. Ali ubica je napravio toliki prestup time da je izgubio pravo na pripadnost u svom sistemu. On je dobio pravo kod žrtve, ali je ovde izgubio, prokockao je svoje pravo na pripadnost tim svojim aktom. I sad zamislite masovne ubice. Znači, ako je neko potomak nekog dokazanog ubice... Sve su šanse da neće moći da ima svoj porod ili svoje... Ne bih tako banalizao. Postoji neki glitch, postoji neki porod. Ali postoji mogućnost, velika mogućnost. Zašto? Naprimjer, govorimo i u medicini o takozvanim usporenim spermatozoidima. Ono što sam u radu vrlo često doživeo i video, ne bih rekao da je kod svakog tako, da se tu ne bi stvarale nekakve ideje i da je to jedini i tako dalje, ali vrlo često izlazi na površinu kad neko dođe i kaže bio sam na pregledu, imam usporene spermatozoide, ne mogu začeti i tako dalje. To je tema, ta tema nas odvede kod nekog pretka koji je narodni heroj. U stvari bio ubica. Za jedne je narodni heroj, za druge je ubica. Znači ima... I sad zamislite, on jedan imao je puno žrtava koji su sve dobile pravo da pripadaju sistemu. Jasno. Znači, u sistemu imamo višak, nemamo manjak, nego imamo višak i na energetskoj osnovi to se kod nekog od potomaka u četvrtoj, petoj generaciji, čak neki su znali za tog pretka, neki nisu ni znali, ali polje nam pokaže, ne morate vi znati ništa. U polju se vidi jasno šta se desilo i tu imamo toliki energetski gustinu energetsku, da su spermatozoidi malo su grogi, što bi, malo su drogirani. Usporeni i tu, dakle, tu ne znači da je to onda gotovo. I ih nema uopšte, možda se desili da ih nema uopšte, da. Da. Dakle, da je prazno i tako dalje. Kada vi kažete vidim u energetskom polju, svi se ovde pitaju kako se bre to vidi. To se vidi kroz glumci, ja ih zovem glumci, kroz ljude, ili tako, kroz njihov... Kroz ljude koje su, kroz učesnike koje su određenim ulogama, kroz njihov položaj tela, kroz njihove... Ponekad oni artikulišu nešto. Je li to ako sam ja, recimo, predmet rada, je li ja to prepoznajem, osjećam da je to to, ili vi morate da mi objasnite? Ne morate uvek da prepoznate u glavi, ali prepoznajte u duši. Dobro. I kreću emocije. Odjednom neko počne da plače, neko da se smeje. Dakle, bez jednog razloga. I sad, ako neko gleda sa strane, šta je sa ovim, zašto se sad smeješ, šta je smešno. Ali, to je toliki naboj, ili neko plače iz čista mira. Odjednom kreću suze. Ne mora grohot, neko kreću suze same po sebi. Puno lice suza, ali suza koje su olakšavajuće. Koje konačno poteku. Dakle, imao sam puno iskustava sa uglavnom ženama, ponekad i muškarcima koji nisu 30 godina zaplakali. Imali teške situacije u povjetni i odjednom tu iz čista mira bez ničim izazvano odjednom poteknu suze. Znači, sve te, sad taj naboj koji se tu godinama tovario odjednom krene i odjednom se oslobodi. Zapravo, ono što mi suštinski treba da osetimo je ozbiljno olakšanje. Tako je. I neka vrata, ja to zovem neka vrata, naprosto počnu sama da se otvaraju, a mi ni ne znamo kako. Ja sam to osetila posle rekonekcije, posle reiki terapije, da naprosto su se neka vrata sama zatvarala predavanom, dajući mi znak da ne treba tu da ulazim. I neka su se sama otvarala. Nekako sam imala taj utisak da su mnogi otišli od mene, ali su mi došli potpuno drugi ljudi koji su mi... Dakle, da uprostimo. Ako se godinama pitate zašto stalno pronalazim kretene u svom životu, ne znam da li ima žena koja se nije to zapitala,
Prvo to je pogrešno pitanje, treba da kažem želim, ne treba da kažem zašto pronalazim kretene, nego želim da pronađem pravu osobu, znači pozitivna afirmacija. Ali ako se sve pitate šta sam ja Bogu skrivila da svaki put kreten, svaki put ludak, šta mi pokazuješ? 15.03 reklame, pa koliko je? Ne vidim koliko je sati. Smo blizu 15.03. Tačno, toliko. Tačno 15.03. 15 sekundi. Izvinite, ali ja moram završiti rečenicu, bit će 15.04. Dakle, ako se stalno pitate zašto imate pored sebe kretene, nemojte samo da se okrećete u svoju primarnu porodicu. Možda nemate dobar odnos sa mamom, tatom, možda su roditelji bili u nekom lošem. Ali možda uopšte to nije razlog. Možda je razlog zašto su oni u takvom odnosu potiče od njihovih predaka i vi zapravo daleko, daleko možete da se vratite u neki svoj genetski materijal koji zapravo niste znali da imate. Tako je. I ono što je isto vrlo bitno, Maja je pomenula, dakle, vi ne morate uopšte sesti na vruću stolicu. Može doći druga osoba koja ima sličnu temu i izabrati vas za tu temu. A vi ne znate. I u tom kontekstu radite mnogo dublje. Ja sam se sad uplašila. A nisam plašljiva ni malo. Mnogo dublje radite na tome jer vi ne znate šta predstavljate. Dobro. Ovde znate i uvek tu postoji malo kočnica tih naviknutih, a ovde ne znate. Ono vas izabra i tu dolazite do katarze. Kad ste ono rekli da vam je taj seminar? 21. do 23. oktobar. Dobrodošli. Na Splavu Gabijano, nizvodno. Ili moram da dođem tamo ili mogu da se prijavim nešto, jer bojim se da šta ko zna kakve će sve čudovište da izađe u mom životu. Slobodno, dobrodošli. Hvala vam puno. Da kažemo samo da je ovo postalo zvaničan način isceljenja, znači Ministarstvo zdravlja, jel tako, je priznalo ovo kao, jel sam ja to dobro pročitao? Još 2000, ne znam koje je dan, sedme. Da, znači ne pričamo o trange-frange, ovo je priznat metod isceljenja i bilo bi dobro da, nešto ste htjeli da kažete, evo da bude 15.05. Pa, red je da kad se dođe u goste, onda se nešto i daruje, jel tako? Donali ste mi poklon? Ne vama. Majo! Vama, K1 televiziji. Kada sam razgovarala sa gospođom Milijanom, duboko poštovanje za jedan urbani gradski pristup, kakav je svojevremeno imala BK televizija, donosivši ovakve mogućnosti razmene misli od decentnog Ivana preko empatičnog Milana, preko zapitanog Draga, preko vas temperamentne, pružili ste nam priliku programa u kojima publika nije samo pasivna, nego interaktivna, svi komplimenti. Da li bi neko podigao ruku da bi sigurno rekao da je razumeo šta smo pričali? Divno. A nećete dobiti nagradu vi. Nagradu će... Knjiga je imala zadatak da objasni matricu naših života. Znači, ako imamo to, svi imamo matricu. Vladova matrica života i pitanja koja sam ja postavljala vladi su sadržani ovih jezika. Su matrica svih naših života. Znači, kada budete čitali knjigu, vi ćete odgovarati svojim životom sebi. Kome ćemo da damo knjigu? Pa nekome koja je u naranđastom, a nije Jelena. Evo, ja ću da dam knjigu direktno. Idemo na reklame. Hvala vam puno. Beskreno ste nas... Hvala vama. Imam veliki znak pitanja iznad glave. I nikad nisam manje pričala u svojoj emisiji. Idemo na reklame.